Profesor je čovek. Dobar profesor ne drži monolog. Dobar profesor koristi energiju svog auditorijuma da stvara jednu konverzaciju između auditorijuma kome se obraća i da dobija povratnu informaciju da bi unapredio saznanje i znanja koja pruža. Suština današnjeg profesora je upravo da pobudi želju u pojedincu, da ga inspiriše, da potraži nova saznanja, da ih unapredi i da bude bolji svakog narednog dana nego što je to danas. Ja sam jako volila da učim i uživala sam u učenju i imala sam samo problema sa roditeljima koji su me terali da malo prekinem i da idem malo da izađem i prošetam. Jednostavno, mene sve jako interesovalo. Nije bilo oblasti koja nije za mene bila tako potencijalno jako izazovna i uvek sam želila da spajam. Posebno od malena sam želala da razumem kako se povezuje, na primjer, procesi biološki sa hemijskim, sa fizičkim itd. I to je stvarno zahtevalo jedan puni angažman. Zovem se Gordana Komazec. Na Fakultetu za inženjerski menadžment predajem predmete iz oblasti upravljanja tehnologijom. Ovo usmerenje je specifično zato što se bavi tim specifičnim tehnologijama. Ovo su relativno nove tehnologije koje se praktično svaki dan menjaju i značajnoj meri menjaju stil života i rada ljudi svuda u svetu. Mislim da nikom ne treba posebno objašnjavati šta su donele ove tehnologije, ali studenti zato moraju da imaju osnovna znanja. Oni neće biti inženjeri, na primjer, iz telekomunikacija, ali će znati osnove telekomunikacije da bi mogli da, sarađujući sa njima, upravljaju uobičajenim poslovnim funkcijama kao što su, na primjer, upravljanje ljudskim resursima, upravljanje finansijama itd. U životu i u poslu uvek treba da imate određeni stav. Znači, morate imati principe. Ako nemate principe, onda ste kao čamac koji stalno ide na sve strane. I drugo, veoma važne su emocije. Danas i u menadžmentu se sve više shvata da su emocije od ključnog značaja. Znači, morate da volite, da uživate u poslu koji radite, inače on postaje dosadan i postaje naporan i postaje monoton. Razvoj studenta od prve do četvrte godine je prosto fascinantan. Na prvoj godini se toliko razlikuje u odnosu na četvrtoj godini. Prosto i fizički se promene. To su potpuno jedan sada drugačiji kvalitet. To su mnogo zreliji ljudi sa većim interesovanjem, spremniji za život, tako da su razlike značajne. Ja sam Stanko Bulajić, asistent na Fakultetu za inženjerski menadžment, magistar ekonomskih nauka i držim vežbe na predmetima iz osnova menadžmenta na prvoj godini studija, kao i finansijski inženjering na četvrtoj godini studija. Idealan student sam sebe organizuje, sam sebe stvara i sam sebi kroji svoju sudbinu sa ciljem koji je zacrtao kada je upisao Fakultet za inženjerski menadžment. Moja perspektiva o nekom budućem poslu se, mogu slobodno da kažem, menja iz dana u dan. Kada sam upisala ovaj fakultet, imala sam jednu sliku o poslu, sad imam drugu, a imam tek završenu prvu godinu, tako da mislim da nakon završetka četvrte godine će ta perspektiva biti potpuno drugačija. Što smatram pozitivnom stranom svega, jer mislim da kao mladoj osobi ta perspektiva i treba da se menja. Ukoliko se ne menja, smatram da u tom slučaju nisam puno naučila.